Dušica Jakovljević ove noći ugostila je Marka Đedovića koji je spreman da progovori na sve aktuelne teme u Beloj kući, a sada se Milica Veličković putem telefonskog poziva uključila kako bi porazgovarala sa Dušicom. Milica je priznala da će Terza definitivno biti upisan kao NNE lice, a potom je otkrila Sofijinu mračnu prošlost. Milice, kako si? Upitala je Dušica. Dobro sam, pratim vas, prošle nedelje si me jako nasmejala, rekla je Milica. Milice, kako se osjećaš dok gledaš Terzu i Sofiju? Pitala je Dušica. Nadam se da će zauvek ostati zajedno, baš su isti nivo, rekla je Milica. On je bio divan dok je plakao u studiju, prosto predivan, ali posle dva dana više nije. Nadam se da će prema Sofiji biti predivan, rekla je Dušica. Dečko je najveći folirant, nadam se da će ostati sa Sofijom, da mene ne bi smarao kada izađe, jer je NNE, ali nek bude s nekom drugom, samo mene nek ne zove, rekla je Milica. Da li si stvarno odlučila da ga lišiš svakog roditeljskog prava i da upišeš da je otac deteta NNE lice, upitala je Dušica. Naravno, zašto ne bih? Doživjela ga kao da bi otišao u prodavnicu i prekupio sebi smoki, a ne detetu, čim je spreman da radi ovakve stvari. Dok je sam trudna u šestom mjesecu, ne treba mi stvarno ni mom ženskom detetu. Još veća sramota će ga biti što svi znaju da je on otac, a upisan je kao NNE, rekla je Milica. Koliko ti je stvarno teško? Pitala je Dušica. Pa iskreno, prvih dana mi je bilo jako teško. Dobila sam psihijatrijsku terapiju i više ne plačem. Srce mi je mnogo lupalo, nisam spavala i morala sam da potražim stručnu pomoć, rekla je Milica. Mogla bi beba da bude ugrožena zbog stresa, rekla je Dušica. Zato sam i potražila pomoć, ali hvala Bogu sve u redu sa bebom, rekla je Milica. Kako ti se dopala kada je Sofija rekla da ti želi sve najbolje, upitala je Dušica. Ona stvarno čačka mečku. Mislim da je devojka bila moj fan. Njena majka je rekla da je ona velika vernica. Ona planira da kupi stan. Tako da se nadam da će ona i Terza moći da žive tamo, rekla je Milica. Da li pominje Terza dete sada, pitala je Dušica. Pa ja ne čujem više uopšte, rekla je Milica. Da li si trenutno u kontaktu s nekim od Terzine porodice, upitala je Dušica. Ne, nisu me zvali, nemam ni ja šta njih da zovem. Videli su da sam bila na ultrazvuku, ali niko nije ništa pitao. Zvali su me dok se situacija nije kontratizovala. Ubeđivali su me da me voli, ali od tog posla nema ništa, rekla je Milica. Da li misliš da je Terza namjerno bio Sofijin pik kada je ušla jer su joj se udvarali karići, gasi mnogi, upitala je Dušica. Mislim da sa njene strane jeste tako, pritom joj odgovara što ima sve na tasni tamo. Ali mi je nešto, ne deluje zaljubljeno, nekako mi nije sa njene strane, a on kao on, da nije ona bila, bi neka druga. Ona za neke stvari treba imati hrabrost, ovo je onako baš namenski bilo, rekla je Milica. Da li im predviđaš neke probleme, upitala je Dušica. Pa vidjet ćemo. Kada bude krenulo o njenoj prošlosti da se priča, devojka je radila kao manir dama. Imam sliku oženjenog čovjeka s kojim je bila, koji je inače albanskog porekla. Ali meni su ljudi sami javljali. Čula sam da je radila u Švajcarskoj, ne znam tačno kao šta, rekla je Milica. Ti si ga predstavila zauvek, upitala je Dušica. Naravno, zauvek, rekla je Milica. To je ozbiljna hrabrost, rekla je Dušica.